Hvala što ste došli na ovo treće predavanje u seriji predavanja u potrazi za granicama dokumentarnog. Na prethodna dva predavanja bavili smo se, na prethodnom smo se bavili pitanjem nepouzdanog pripovedača, a u prvom smo se bavili takođe jednim vrlo zanimljivim pitanjem koje se isto može podvesti pod nepouzdanog pripovedača. U pitanju je, su filmovi rađeni u igricama, u kompjuterskim igrama, i to dokumentarni filmovi. Na ovom današnjem predavanju radi se takođe o jednoj isto specifičnoj vrsti nepouzdanosti u smislu pripovedanja. Ovde nije u pitanju nepouzdani pripovedač, ali je na neki način nepouzdanost vezana za likove koji i na njihov način na koji su oni sagledani, obrađeni, budući da se u suštini radi o likovima koji imaju određene mentalne ili nekakve, da tako kažem, probleme u mentalnom stanju. I to su filmovi koji se bave određenim pitanjima vezanim za Alzheimerovu bolest, ali i za neke druga stanja vezana za demenciju i ponekad za neke druge stvari vezane za gest. U svakom slučaju, ovo je jedna tema koja je na prvi pogled nije tako česta u dokumentarnom filmu, ali vidit ćemo da ima dosta filmova koji su se bavili i ovim stanjima. I počet ćemo zapravo negde sa pitanjem memorije i to, sa tom činjenicom da obično mislimo da je zapravo čovek nekako najrazvijeniji u tom nekom evolutivnom smislu, ali ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo da se to možda odnosi na neke stvari, ali možda ne na sve vrste, da tako kažem, raznih evolutivnih mogućnosti nekih organizama. Evo scene u kojoj ćemo videti kako majmun ima izuzetnu mogućnost kratkoročne memorije. There's an assumption among many of us that the brain of a human can outperform anything that a close relative like a chimpanzee can do. But that's been overturned by this remarkable study that adds to a lot of research that brings chimpanzees closer to humans than would have been thought 10 or 15 years ago. Here's a chimpanzee being taught how to count. It's all the brainchild of Tetsuro Matsuzawa at Kyoto University. Now here's the same task, but it's slightly trickier because they're going to cover up the numbers very quickly and ask the chimpanzee to remember the right sequence. Now this is actually the offspring of Ai, who several years ago was the first chimpanzee who learned how to use Arabic numerals and really pioneered this remarkable effort by Prof. Matsuzawa on chimp cognition. Now it's the turn of a human guinea pig, a university student. They've only got 5 numbers to get the right sequence after they've been covered up. They start off pretty well and then, not very good, and oh dear, can't remember that. And of course, when they get it wrong, the test ends and is repeated all over again, and really not a very impressive performance. Now it's back to the chimps doing the same task, and they're incredibly good. In fact, it kind of makes your jaw drop just seeing them in action here. And this is because they've got remarkably good working memory compared with human beings. So, in the battle between university students and young chimpanzees, chimps won, humans nil. So what we've got here is a kind of photographic memory, and that begs the question, why have chimps got this remarkable photographic memory when we haven't? Well, one idea of Prof. Matsuzawa is that humans traded this photographic memory for the ability to speak and communicate. Another thing is that
It's actually crucial for chimpanzee survival to have this kind of memory. It helps them remember where fruits and things like that are in a huge tree, and helps them keep track of any rival male that might launch an attack. Ovdje smo očigledno vidjeli da u nekim, nekim aspektima čovjek nije najsavršenije biće na planeti, ali ono što je tu također zanimljivo, to su te eidetske slike ili to, taj pojam fotografskog pamćenja i fotografske memorije. Radi se o tome da je to jedan fenomen poznat kao isto total recall. To je sposobnost da se slika prizove i sećanja sa velikom preciznošću, barem jedan kratak vremenski period, nakon što se vidi samo jedan i bez upotrebe mnemotehničkih sredstava. Dosta je istraživanje rađeno o eidetskim slikama i fotografskom pamćenju, i ono što je zapaženo jeste da su deca, mala deca naročito, imaju nekada značajno bolje rezultate u ovom od, recimo, odraslih ljudi. U svakom slučaju nije dokazano da, da apsolutno neka fotografska pamćenje, odnosno ta memorija eidetska, zapravo postoji i da, da zapravo da postoji osoba koja, na primjer, ima apsolutno fotografsko pamćenje. Tako da, u svakom slučaju, ono što je jako važno jeste da jedan mali oblik tog, te, tog ostatka eidetske slike, na tom je zapravo baziran cela kinematografija kao u tehničkom smislu, jer zapravo kinematografija je bazirana na 24 statične sličice u sekundi, između kojih postoji jedan trenutak crnog. Što znači da se te eidetske slike bar za taj milisekund zadržavaju u, da tako kažem, memoriji čovjeka, i na taj način funkcioniše kinematografija. To je bitno, znači možemo da kažemo da je kinematografija zapravo negdje zasnovana na nekoj vrsti memorije, bar te u tom nekom perceptivnom smislu. Evo, također ima ta, da tako kažem, priča koja se također provlači, kako ima neko, znači slon ne zaboravlja, slon ima jako dobru memoriju, ali to je naravno potpuno različita vrsta memorije na to na što se misli od onog ajumua kojeg smo vidjeli na početku. Ovdje je ovo jedna duhovita opaska da, evo, u današnje vrijeme čak i slon, znači, drži sve na svojim memorijskim karticama. 1486. godine dva sveštenika dominikanskog reda u Rimokatoličkoj crkvi objavili su takozvani čekić veštica, u kome su definisali određeno uputstvo i metode kako pronaći definisati koja je osoba zapravo povezana sa nekim zlim silama. I ova knjiga koja je bila zapravo u zvaničnoj upotrebi u Rimokatoličkoj crkvi zapravo je definisala najveći broj nekih uslovno rečeno mentalnih bolesti, ali ne samo mentalnih bolesti, nego i nekih mentalnih stanja kao nekakva vrsta veze sa zlim silama i kao nekakvu vrstu, da tako kažem, takvu vrstu koju treba zapravo osuđivati sa te neke moralne tačke gledišta. I među tim primjerima veštica koje su spaljivane tada, između ostalog, su mnoge osobe koje su imale neke jače psihološke probleme kao što su šizofrenija ili epilepsija, ali i neke osobe koje danas ne možemo da kažemo da su zapravo psihijatrijski pacijenti na taj način, kao što je, na primjer, senilna demencija ili Alzheimer. Ovo je kako ta slika izgledala, i ono što naravno danas možemo da kažemo, a eto, to su ta, da tako kažem, neka srednjovekovna vremena. Međutim, evo, ovo je čak jedna slika kako izgleda ta slika iznutra, gdje su one zapravo, te osobe, u nekom kontaktu sa nekakvim
đavolima. Ali ono što je tu zanimljivo je da danas, odnosno 2010. godine u Africi, u Gani, je žena od 72 godine spaljena na lomači jer je bila proglašena vešticom. Ovaj problem postoji u mnogim afričkim društvima koje imaju tu plemenske neke, plemenske te animističke religijske obrasce. Činjenica da, da je taj problem obrađen u nekoliko filmova, ali uglavnom nije obrađen u dokumentarnom filmu, već postoje neki filmovi, na primer igrani filmovi, ali njima se nismo više, se nisam bavio ovim. U svakom slučaju to je zanimljivo da i dan danas postoji ova problematika u nekim društvima. Ako se pozabavimo primjerima iz književnosti koji obrađuju Alzheimer ili senilnu demenciju, naići ćemo na neke veoma značajna dela iz književnosti koje se zapravo mogu definisati kao da se bave likovima koji imaju ovakve probleme. Don Kihot i Kralj Lir su dva zanimljiva primjera koji se zapravo vrlo zanimljivo negde imaju tu neku sličnu vremensku, da tako kažem, dimenziju, odnosno napravljeni su na samom početku tog 17. veka i to ovaj možda i nije slučajno, imajući u vidu taj nekakav razvoj društva u smislu nekakvog feudalizma i nekog prelaza na kapitalizam. Jer, znači, svakako da društvo takođe ima velikog uticaja u doživljaju ovih pojava. Što se tiče Beckettovog Čekajući Godota, jako je zanimljiva ta razlika u sagledavanju takođe likova Estragon koji je zapravo negde dementan i Vladimir koji zapravo sa njim komunicira upravo na tom nivou. Oni su nekakva simbioza, znači oni kao par uspevaju da uspostave komunikaciju upravo na račun toga što jedan ima demenciju, a drugi ga podsjeća na te neke stvari koje bi trebalo da zna. U svom delu Ludilo i civilizacija, Foucault je upravo Cervantesa i Šekspira video kao poslednje autore koji priznaju prisustvo ludila kao tragičnog iskustva. To je u svakom slučaju bitno i ja mislim da je to negde vezano upravo za taj kraj tog nekakvog feudalizma, dok se u buržoaskim društvima stvar menja. I to na taj način što porodice preuzimaju određenu ulogu i svi oni koji su, da tako kažem, sramota za porodicu, proglašeni su nekakvom vrstom psihičkih bolesnika. I tu se sad jako to proširila ta stvar vezana za čak i neke druge stvari kao što su venerične bolesti, homoseksualnost i tako dalje. I možemo da kažemo da zapravo u toj Foucaultovoj knjizi ona je upravo zbog toga važna jer nam pokazuje da su, na primjer, psihičke bolesti direktno društveno, da tako kažem, uslovljene, odnosno šta se smatra psihičkom bolesti, puno više zavisi od toga šta društvo prihvata ili ne prihvata kao neku vrstu ponašanja. Ono što se desilo sa romantizmom jeste razvoj tog odnosa i gde se umetnik je postao kao nekakav ludi genije, a Goya je jedan od začetnika tog obrata, da tako kažem, i u njegovoj čuvenoj slici gde se kaže da je san razuma proizvodi čudovišta. Zapravo negde taj kreativni genije zapravo stvara kao ludi genije. I ta se, naravno, da tako kažem, paradigma tog šta je
šta je šta se smatra psihičkom bolešću, a šta normalnošću, razvija i dan danas i to postoji i to dosta dinamično se razvija i danas na tom planu. Na filmu, na prvi pogled, rekli bismo da demencija Alzheimer nije nešto naročito obrađeno, ovako, mislim. Međutim, evo, meni je trebalo zaista jako kratko vremena da nađem jako puno nekih vrlo kvalitetnih i zanimljivih filmova. Ovo su sve igrani filmovi koji se bave upravo ovom temom. Iris je film, vrlo uspešan film u kome književnicu Iris Murdoch tumači u njenim mlađim danima Kate Winslet, a u starijim Judi Dench. Ona je zapravo, suština tog filma je u tome da je ona književnica i da se bavi rečima, međutim ona ima Alzheimer i dolazi do te tragične situacije da ona ne može više da radi. Notebook je film iz 2004. sa Ryanom Goslingom, takođe veoma uspešan film. Iron Lady je, odnosno Čelična lady sa Meryl Streep, je film koji je izazvao dosta kontroverza u tom smislu što je Margaret Thatcher, koju ona, Meryl Streep, tumači, prikazana kao neka vrsta dementne osobe, što je naišlo na, naravno, u nekoj stari, kasnijoj fazi života, ali to je naišlo na, mislim, to je bila nekakva politička poruka, uslovno rečeno, i to je naišlo na dosta kritičke tonove iz konzervativne partije u Velikoj Britaniji. Still Alice je film sa izuzetno zanimljiv film u kome glumi Julianne Moore, profesorku univerziteta koja takođe ima Alzheimerovu bolest. Tu je i Michael Haneke sa svojim izuzetno surovim filmom Ljubav. Zatim imamo TV film Elizabeth is Missing. U filmu The Father Anthony Hopkins tumači osobu sa Alzheimerom. I takođe ovde je debitanski film kao reditelja Viggo Mortensena iz 2020. godine i film Gaspara Noea. Znači, to su filmovi zaista sad praktično sasvim nove produkcije. Zašto su ovi filmovi toliko, zašto na kraju krajeva možemo da zaključimo da su ovi filmovi, da ima toliko filmova koji se bave tom temom? Pa zapravo produženje očekivanog životnog veka koje je donela savremena medicina uticala je na to da osobe mogu da dožive nekakvu starost od 90 i ponekad čak i više godina i u tom trenutku dolazi do opadanja njihovih mentalnih sposobnosti i to je sve prisutnije i svi smo više suočeni sa takvim u svojim, da tako kažem, privatnim životima, sa takvim slučajevima, bilo da smo čuli za takve slučaje, bilo da smo svedoci bliži takvih slučajeva. Ono što je u filmu jako bitno jeste da se mnogi od ovih filmova ne bave bolešću kao takvom. Zapravo, bolest kao takva možda uopšte nije toliko ni zanimljiva u smislu, ima tu i tema, naravno, vezanih za brigu o starima i kao nekakva dramaturgija vezana za to. Međutim, ono što je tu zanimljivo jeste taj komunikacijski problem koji se dešava u komunikaciji između, na primjer, neke osobe koja se brine o nekom i samog pacijenta. Tu dolazi do zapravo te komunikacije koja je veoma specifična i koja zapravo nudi jako mnogo mogućnosti za autore bilo igranog, bilo dokumentarnog filma. Drugi jedan element koji takođe je ovde može biti zanimljiv je taj Tourette sindrom i to postoji u nekim serijama i u nekim filmovima, takođe likovi
koji imaju ovaj problem, a ovaj on takođe može na neki način da bude zanimljiv u filmu zbog te neke zbog načina kako ti pacijenti se ponašaju i kakvi su zapravo njihovi gestovi. Ono što treba zapaziti jeste da je Turetov sindrom prvi put dijagnosticiran 1885. dok je Alzheimer prvi put dijagnosticiran 1906. godine. Zašto je bitno ovo? Naravno, to je neki period kada je ta nauka medicinska napredovala jako brzo. Međutim, ono što je takođe tu upada u oči je da su to takođe neke godine bliske početcima kinematografije. Videli smo već da nekakva vrsta pamćenja, odnosno pamćenja te slike, jeste, bar u tom nekom tih 24 sličice u sekundi, jeste neka suština načina na koji funkcioniše film, ali takođe možemo da kažemo i da je taj Tourette sindrom na neki način važan za percepciju same filmske slike. I Giorgio Agamben, italijanski filozof, je 1992. godine razvio teoriju gestalnog filma, u kome je on negde skrenuo pažnju na to da nije slika jedina bitna na filmu, pa čak ni pokretna slika, već da je ono što je najvažnije u filmu zapravo gest. Njegova teorija, naravno, tiče se razvoja društva i on kaže da zapravo je u zapadnoj buržoaskoj klasi krajem 19. veka došlo do nestanka gestova, jer su oni zapravo bili toliko formalizovani za vreme te neke, da tako kažem, viktorijanske epohe, da se zapravo u svakoj situaciji društvenoj znalo kako se zapravo ponaša. Ako ste upoznali nekoga, morali ste da imate određeni set pokreta, skidanja šešira, rukovanja, ne znam, tako dalje, tako dalje. Znači, sve to bilo toliko kodirano i formalizovano da je nekako krenulo da gubi, da tako kažem, smisao. I u tom nekom razvoju dolazi do u tom razvoju društva dolazi do odbacivanja tih nekih formalnih gestova i tu dolazi do tog razbijanja gesta na segmente. I zbog toga Agamben kaže da je zapravo film koji je tada nastao zapravo mnogo više pripada oblasti etike i politike, a ne estetike. To mi se čini da je još uvek dosta zanimljiva i aktualna teorija, iako je taj esej napisan pre nekih praktično 30 godina. Za razliku od Deleza koji definiše takozvanu sliku pokret, Agamben dalje razbija taj značaj filma, filmskog kao takvog, isključivo na pokret. I na taj način, da tako kažemo, po njegovom mišljenju, film vodi i slike vodi nazad u domovinu gestova. To je jedna od dosta zanimljivih ideja. On je analizirao to u odnosu na nemi film. Naročito je bitno u odnosu na nemi film, jer tada nije postalo mogućnost da se izražava zapravo rečima, odnosno jezikom. I tu je sa gestovima moglo da se, jedino sa gestovima moglo izražavati. Bitan je film iz 1915. Asunta Spina, u kome glavna glumica Francesca Bertini, mislim, možda će ovo vama izgledati ovako sa ova dva frejma, kao da su to neki preterani gestovi, ali ona zapravo je prva glumica u istoriji koja je unela realizam u filmsku glumu. I nekako je to dosta doprinelo
nekakvom odlasku, da tako kažem, iz te pozorišne glume koja je bila preterano artikulisan i tako dalje, ka nekoj realističnoj glumi. A u savremenoj kinematografiji otišlo se još mnogo, mnogo dalje u tom pravcu, jer se sada više ne govori samo u pitanje ograničenja gesta, već, odnosno realizam više nije dovoljan, već gest mora biti spontan, neglumljen, slučajno uhvaćen. To je naročito bitno u, između ostalog, i u dokumentarnom filmu, i mnogi dokumentarni filmovi zapravo pokušavaju da uhvate te gestove i, da tako kažem, formiraju te likove u odnosu na neke gestove koji su specifični, koji ih razlikuju od drugih ljudi. Ja ću sada pokazati još jedan primer iz klasičnog slikarstva. U pitanju je El Grekov portret viteza sa rukom na grudima. Ovo je jedan vrlo, vrlo čuvena El Grekova slika, jedna od njegovih najčuvenijih slika. Ono o čemu se radi je na ovoj slici, i što je zapravo nekakva vrsta misterije, jeste taj položaj njegovih prstiju na njegovoj ruci, koji se inače naziva pseudo-zigodaktilizam. Odnosno, postoji medicinski fenomen da su dva prsta, na primjer, spojena na rođenju kod neke dece, ali ovo je pseudo, znači ovo je zapravo gest koji, da tako kažem, oponaša takvu vrstu pokreta. Puno je napisane su knjige, dugački eseji i naučni radovi o tome šta znači ovaj gest. Postoji nekoliko teorija. Prvo ću reći dve teorije koje su odbačene. Jedna teorija je bila da ova osoba pokušava da pokaže pripadništvo jevrejskoj naciji, odnosno religiji, time što je to kao nekakav tajni znak, jer je u to vreme u Španiji bilo zabranjeno praktikovanje jevrejske religije. Međutim, odbačena je ta teorija zato što ne postoje nikakvi drugi primjeri na koji bi se ona mogla odnositi. Drugi primjer je da je on pripadnik jezuitske grupe, u kome je zapravo taj znak ovako postavljenih ruku na grudima zapravo znači nekakvu vrstu priznanja nekog svog greha. Obe su te teorije odbačene. Analizom mnogih drugih El Grekovih slika pronađeno je još 8 slika El Grekovih koje imaju ovakav položaj ruke. I većina tih slika prikazuje zapravo Madonu koja doji Isusa, kojom prilikom se zaključilo da je to nekakav pokret ruke koji označava laktaciju. Ovdje je on primenjen na osobu muškog pola i time sam je došlo do jedne nevjerovatno velike, da tako kažem, misterioznosti tog te definisanja. U svakom slučaju, taj gest je od tog gesta laktacije doživio nekakvu vrstu, da tako kažem, transformacije, jer u suštini taj gest laktacije, odnosno dojenja deteta Isusa, ne znači samo fizički gest, već znači nekakvu vrstu duhovnog odnosa prema nekakvom božanskom principu. Tako da je to ono što sam u svakom slučaju teo da kažem ovim primjerom je da su gestovi često nerazumljivi na izvestan način i da oni doprinose nekakvoj vrsti, oni svakako obogaćuju mogućnost asocijacije u odnosu na umetnička dela i šire mogućnosti recepcije kod gledalca. Završavajući ovaj mali izlet u gestualnost, koji mislim da je
da je jedan značajan element filma. Prikazat ću jedan zapravo umetnički eksperimentalni film koji traje 3 minuta američkog vojara Richarda Serre, koji je zapravo, ono što je zanimljivo, on je bukvalno pre manje od mjesec dana preminuo. To je njegov umetnički rad ili eksperimentalni film Ruka koja hvata olovo iz 1968. On je zapravo, pustit ću samo jedan insert, zapravo to je ruka samog umetnika, dok Philip Glass, inače to je sad jedan mala, da kažem, lokalna priča, njegov prijatelj Philip Glass, čuveni muzičar, je taj koji je bacao listiće olova i tu imamo tako nekakav potpuno spontan, da tako kažem, gest pokušaja hvatanja tog olova. Ono što je tu zanimljivo jeste to da svaki put kada bi on uspeo da uhvati to olovo, zapravo olovo bi ostavljalo taj otisak tog crno-sivog, jer olovo ostavlja taj otisak. Tako da je to jedan način na koji se, na primjer, gest, evo tako čisti gest jedne ruke može koristiti u umetničkom delu. Da se vratimo na Alzheimera, koji je glavna tema našeg današnjeg predavanja i postoji taj jedan vic u kome doktor kaže pacijentu: imam jednu lošu, jednu dobru vest. Loša vest je da smo vam otkrili da imate uznapredovalu Alzheimerovu bolest, a dobra vest je da ćete zaboraviti ovu lošu vest dok dođete kući. To je inače vic koji redovno Slavoj Žižek priča na svojim predavanjima. Postoji knjiga koja je izašla, baš sam imao priliku da je pregledam, koja se sastoji samo od viceva i analize tih viceva koje je zapravo pričao na svojim predavanjima Slavoj Žižek. Naravno da ovdje, da ti vicevi često imaju neke mnogo ozbiljnije, da tako kažem, vičevi su u suštini imaju neku veoma ozbiljnu pozadinu, ali mislim sad neću ulaziti sad u analizu ovog vica. U svakom slučaju, osim te neke, da tako kažem uslovno rečeno, zabavne dimenzije tih viceva, oni imaju tu ozbiljnu dimenziju. A Buñuel, Luis Buñuel je rekao da život bez sećanja uopšte nije život i da je naše pamćenje, naša koherentnost, naš razum, naše osjećanje, čak i naše delovanje, bez toga smo ništa. Međutim, istraživanja su pokazala da nije baš sasvim tako kao što je Buñuel rekao. Odnosno, u ranim stadijima Alzheimera ne dolazi do promjene ličnosti i ta bolest zapravo se reflektuje tako što ljudi zaboravljaju određene lica, određene reči itd. Međutim, to sve zajedno nije ništa toliki problem dok ne dođe do tog velikog problema, a to je kada Alzheimer zahvati frontotemporalni deo mozga, odnosno kod frontotemporalne demencije dolazi do promjene ličnosti i u tom trenutku, recimo, bliski ljudi tim osobama koji imaju Alzheimer bivaju zaista, da tako kažem, doživljavaju to na mnogo dramatičniji način nego kao čisto nekakvu vrstu gubljenja memorije. Znači, mnogo je ozbiljnije to u trenutku kad se gube neka moralna načela, neki drugi delovi ličnosti, to je mnogo, mnogo više dramatično nego samo gubljenje nekih pojmova i nekih reči. Sad dolazimo najzad do dokumentarnog filma i na dokumentarnih filmova koji se bave ovom temom. Rekao bih da je jedan od prvih filmova koji se zapravo negde odnosi između pitanjima te demencije, odnosno Alzheimerove bolesti i
nekih političkih i društvenih stvari, upravo film Alberta Soleja Bukurešt, izgubljena memorija iz 2008. godine. Radi se o čoveku koji je bio veliki borac protiv Frankove diktature u Španiji i koji je, da tako kažem, imao dva velika, da tako kažem, trenutka u životu. Jedan je kad je bio, da tako kažem, prognan iz Španije i bio je prognan u Bukurešt, a drugi trenutak je kada je Frankova diktatura pala, i odnosno posle Frankove smrti, kada je došla demokratija u Španiju i kada je on učestvovao zapravo u tim demokratskim promenama sa te neke levičarske strane. On je bio aktivista i sarađivao sa tim najznačajnijim, da tako kažem, faktorima koji su doveli do vraćanja demokratije u Španiju. On je imao tu drugu vrstu, da tako kažem, tog egzila, a to je bio, on je dobio Alzheimerovu bolest, on je postao ministar, ne znam tačno čega, ali u svakom slučaju doživio taj neki drugi azil u tom nekom unutrašnjem smislu. Evo jednog inserta iz filma Bukurešt, izgubljena memorija. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministro de Cultura, con lealtad al rey. Desde el punto de vista jurídico, esta proposición de ley es una insensatez. El que té el teu pare és una demència. És la malaltia d'Alzheimer, en evolució des de fa uns 6-8 anys. Día a día la memoria se extingue. Los recuerdos necesitan luz. Las imágenes se oscurecen, desaparecen, y con ellas muchas respuestas a mis propios orígenes. Franco, exilio, lucha, cárcel, son palabras de mi infancia. ¿Saps que ara hi ha eleccions? Ara, en aquest moment? Sí, sí. Avui, demà passat. Bueno, d'aquí dues setmanes. Ah, sí? Sí. Tant va. Ai, senyor. Aguantar-nos. Sí. Sí, sí. Bé, no, moltes gràcies. Passeu. Ovaj film nam je važan zbog toga što ćemo se u nastavku baviti tim jednim filmom koji zaista na neki vrlo specifičan način povezuje određene političke i društvene probleme sa Alzheimerom i sa demencijom. Ali u to vreme je bilo i drugih filmova koji su se bavili ovom temom, naročito recimo na tom španskom govornom području. Ovaj prvi film, Bicikl, kašika, jabuka, bazira se na tome da ti bolesnici od Alzheimera u nekom staračkom domu pokušavaju da evociraju, odnosno da spoje određene reči sa određenim stvarima i objektima. I to je zanimljiv jedan film, dok je ovaj drugi film, Glasovi sećanja, zapravo film o jednom horu u staračkom domu koji je napravljen od, svi članovi imaju Alzheimer i oni zapravo na taj način neki se pevajući bore protiv tog nestanka memorije. To je još jedan film koji se bavi time i to su te neke godine kad su ti filmi napravljeni, ali u svakom slučaju mnogo je nama zanimljivije. Ti filmovi nisu, da tako kažem, toliko društveno aktuelni, oni se više bave tim sa neke strane brige o starima i tako dalje. Dolazimo do
jednog vrlo specifičnog filma. U pitanju je dosta značajan reditelj dokumentarnih filmova, Alan Berliner. On je reditelj jevrijskog porekla, Amerikanac jevrijskog porekla. I film se zove First Cousin Once Removed, Moj dalji rođak, koji je zapravo, film se bavi njegovim rođakom, samog autora, koji je dosta poznat pesnik, američki pesnik, Edwin Honig, koji je u svojim starim danima bolovao od Alzheimerove bolesti. I sad ćemo videti dva inserta iz ovog filma. Imagine that you're in a film and millions of people are watching you right now. Millions of people are watching you right now. You can say anything that you want to them. What would you say? Millions. I will say, remember how to forget. No more. Remember how to forget. No more. Postoje razne mogućnosti, da tako kažem, diskursa vezano za likove koji su ovako posmatrani. U svakom slučaju, postoji velika opasnost da se osobe sa Alzheimerom i sa sličnim bolestima posmatraju, da tako kažem, sa neke vrste visine, odnosno sa neke, da se u fokus stavlja njihova nemoć. I zapravo se zaista postavlja etičko pitanje snimanja ovakvog filma. Čini mi se da ovaj film, koji inače dobio glavnu nagradu na IFA festivalu, mislim 2012. godine, negde opravdava svoje postojanje iz nekoliko razloga. Prvo, zato što je u pitanju jedan dosta poznati pesnik koji se bavio rečima, takođe kao što smo videli, ta veza je vrlo bliska. A sa druge strane, on je blizak rođak takođe tog autora Alana Berlinera. I u tom smislu nekako taj film jeste rađen sa nekakvom vrstom ljubavi, ali ipak mogu da kažem da na neki način jeste ta opasnost tog, uslovno rečeno, te neke eksploatacije takvih ljudi za potrebe filma, svakako jeste jedna opasnost. Ja ću pustiti još jedan odlomak iz ovog filma u kome ćemo malo više moći da vidimo kako funkcioniše to. I don't have much of a memory now. I've lost something. I know there's a past, and I know that I lived in it, and that I gave it up to live only in the present. Do you know how I'm related to you? I can't tell you. I'll have to be told. You and my mother are first cousins. What makes me first? You and I are first cousins once removed. First cousin once removed. That's right. Why am I removed? We're family. We're family holy. Mouths is bakaka kaka pook. Does that have any meaning, that we're cousins? It used to. You remember my name? I don't know your name, I'm afraid. Let me think. It begins with an E. Ezra. Edwin Chaim. Yitzchak. Your name is Alan. Alan Salen Valen. Alan what? Starts with a B.
Alan Berliner. That's not hard to remember. I think a film about you will teach a lot of people what memory means. I think that's a powerful thing. A mirror. I am a mirror. The camera has come back to me. Hello. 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 Ovdje imamo dva zanimljiva momenta u ovom odlomku. Jedan je jezičke igre koje smo ovdje čuli kako on razgovara, koje zapravo negde pomažu tom sećanju. A sa druge strane, to je kao nekakva vrsta vraćanja u nekakvo detinjstvo. Međutim, kao u jezičkom smislu, međutim, očigledno je da su te jezike, jezičke igre negde u osnovi izražavanja i razumevanja sveta. Druga stvar je ogledalo, koje je ovde iskorišćeno kao nekakav element koji je zapravo vrlo, vrlo logičan element koji se koristi gotovo u mnogim filmovima vezanim za ovakva stanja. Ovdje je jedan freeze frame iz filma trash horora Johna Parkera. To su zapravo dva filma spojena u jedan. Demencija i Ćerka horora iz 1955. godine, u kome zapravo gledalo igra dosta tu važnu ulogu u tom potrazi za samim sobom. A u već pomenutom filmu Still Alice sa Julian Moore takođe ovdje ovo gledalo koje ima specifičan oblik zapravo na neki način jako lepo odslikava neko njeno stanje svesti. I sad najzad dolazimo do tog filma koji je, mislim, glavna tema nekog ovog predavanja. To je film Maite Alberdi, Neizbrisiva sećanja. To je film sasvim najnovije produkcije. Film koji je napravljen pre manje od godinu dana. Prikazan je na prošle godine na festivalu Slobodna zona. U pitanju je autorka, čileanska autorka, koja je obradila ovu temu Alzheimera kroz, na jedan vrlo specifičan način, kroz odnos između dvoje ljudi, znači novinara, poznatog novinara koji, i aktiviste koji se borio protiv Pinočeve diktature Augusta Gongore i njegove žene Pauli. Evo kako taj film počinje i ovo je prva scena u filmu. Hola, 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 hola. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó qué? ¿Qué pasó? ¿Qué hacemos aquí? ¿Qué hacemos aquí? Sí, yo también digo lo mismo. ¿Ya? Yo soy Augusto. ¿Tú eres Augusto? Sí. Ok, Augusto. Augusto Góngora. ¿Tú eres Augusto Góngora? Sí. ¿Y tú qué eres? ¿Quién soy yo? Sí. Yo soy la Pauli. La Pauli. La Pauli. La Pauli. Sí. Un gusto. Un gusto. Aquí estoy yo. Un gusto. Góngora. Góngora. Tú sí. Eres Augusto Góngora. Sí. Y mira, ahora te voy a sorprender, porque ya. Resulta sí. Que yo soy una persona que sí. Ha venido hasta aquí ya. Para recordar. ¿Para? Para recordar. ¿Recordar? Sí, para que recuerdes. ¿Recuerdes? Sí. ¿Quién fue Augusto Góngora? Yo, Góngora. Yo soy Góngora. On
ono što već možemo na ovom, u ovom prvom kadru praktičnog filma videti je prvo moment tog uključivanja kamere. Znači, tu nema, da tako kažem, filmske ekipe, nema reditelja u ovom jednom segmentu. Naravno, ovaj film ima više segmenata različitog nivoa. Znači, ovo je jedan od segmenata koji uključuje da njegova žena, Pauli, zapravo uključuje tu nekakvu svoju kućnu kameru da beleži taj njihov odnos i tu celu priču. To je zanimljivo u tom smislu što je, evo, na prvi pogled možete videti i ovde da je ta slika na neki način mutna i da prvo tehnički gotovo da nije iskoristljiva. Međutim, ovde nesavršenost ove slike ima svoju metaforičnu dimenziju, jer sama činjenica da ćemo uskoro vrlo brzo shvatiti da on ima Alzheimerovu bolest, zapravo na neki način ta mutnoća tog kadra to prati na formalnom nivou. Ja bih rekao, moje lično mišljenje, da ovde taj rezultat nije namešten, da je ona zaista u ovom trenutku, paleći kameru, nije dobro izoštrila tu sliku. U nekim drugim trenucima ovog filma postoje takođe mutni kadrovi. Ja mislim da se tu već, da je tu već došlo do te neke vrste estetskog upliva na to i da se namerno išlo na to da se na još nekim kasnim kadrovima zamuti ta slika. Mislim da ćete videti u nastavku jedan od takvih kadrova. U svakom slučaju, po mom mišljenju, to jako dobro funkcioniše kao nekakav kontekst gde se zapravo slika filmska na neki način direktno odnosi prema samoj temi filma. Naravno, mi odmah moramo da shvatimo u tom filmu i ko je zapravo Augusto Gongora i kakva je zapravo njegova, u čemu je zapravo ta priča. Moramo da vidimo i taj odnos i šta je on zapravo, koja je bila njegova funkcija u istoriji Čilea. Me va la gente, la protesta. Sí, qué bonito. Valiente. Valiente, mataron muchos. Así es. Sí, muchos cabros jóvenes. Claro. ¿Sí? Pinochet, militar. Claro. ¿Fue importante el teleanálisis? Sí, súper, súper, súper. ¿Por qué? Porque yo estaba en todas, papá. ¡Qué bonito! Estoy así. ¿Estás emocionado? Sí, uf, como que no. Es bonito acordarse de las cosas que uno ha hecho. Sí. Dale, dale, que no te gane, que no te gane. Eso lo hago yo. Calla. Ya. Ya, dale, dale. Vale, lomito, dale. De toro, ya. Lomito, sí. De toro. Sí, y después. Dale, dale, que no te la cagas. Pero no digas nada, po. Dale, dale, dale. Vamos viendo, vamos viendo. Dale, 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 dale. ¿Qué pasó? Nambu. No, tienes que seguir hasta el fondo, por favor. Bueno. (Risa)
Dakle, ovdje već vidimo, iako taj, da tako kažem, mi ne možemo ovdje, da tako kažemo, da detaljno vidimo koliko je ta bolest uzela maha. Mislim da se na neki način razvija ta tema ovdje i ovo je prva scena koju smo na početku vidjeli gdje je povezana ta društveno-politička situacija sa njihovim, da tako kažem, sa njihovom situacijom tu, gdje oni gledaju to. U svakom slučaju, ovdje također je zanimljivo ta scena sa biciklom, zato što opet taj fizički, specifičan fizički odnos i način na koji on očigledno ima problema sa nekakvom vrstom koordinacije pokreta, je jako bitna u tom nekom smislu fizičkog doživljaja likova. Oni, u svakom slučaju, jako je bitno i da shvatimo da su oni veoma također na neki način pozitivni, odnosno kao likovi veoma simpatični. Da se vratimo malo na Maite Alberdi, znači na tu rediteljku. Ona je u posljednjih više od 10 godina ili čak 15 godina se bavi na izvestan način nekim starim ljudima. Znači, ona, to nije film koji je ona, da tako kažem, odjednom radila ovoj temi. Njen film iz 2016. godine, kratak film, mislim da traje 30 minuta, Ja nisam odavde, također se bavi određenom osobom u staračkom domu koja insistira u domu u Španiji, insistira da ona nije Španjolka, nego da je Baskika. I to je jedan dosta duhovit film i sa jednom jakom ženskim likom. ¿Y usted de dónde es? ¿De qué parte? ¿Usted es vasco? No, yo soy de Temuco. Ah, de Temuco. Bueno, yo soy de Rentería. No sé si habrá oído hablar alguna vez. No. Donde hay fábrica de galletas y la papelera y todo eso. Pero si toda la península ibérica es española, ¿a qué está dentro? Nosotros somos vascos. Y nadie nos quita que seamos vascos. ¿Vale? Mire, si se cae, yo no lo voy a levantar. Ya le he dicho, usted tiene que estar quieta, como estoy yo. Ono što također treba da shvatimo da je ovaj film o kome smo počeli da govorimo, znači Neizbrisiva sećanja, također ima još jednu drugu dimenziju, a to je dimenzija znači da je to filmska potraga njegove supruge Pauli za sopstvenim sećanjem u avgustu. Znači, film ima više raznih dimenzija, ne samo u tom formalnom smislu, znači on koristi više raznih nivoa slike. Postoje slike, arhivske slike televizije, postoje lični, takozvani porodični filmovi, ali postoje i oni koji su snimljeni na licu mesta od strane reditelja. U svakom slučaju ima također i više nekih uslovno rečeno diskursa. Jedan jako važan taj diskurs i postojanje tog lika njegove žene, Pauli, koja zapravo možemo ceo film da gledamo kao nekakvu vrstu pokušaja da ona, da tako kažem, napravi nekakav reenactment njihovog života. I evo jedne scene koja to jako u jednom duhovitom smislu pokazuje. ¿De qué te gustaría acordarte? ¿De tu mamá? No, algo de los dos. ¿Algo de los dos? Algo de los dos, sí. ¿Cuántos años crees que llevamos juntos? De como 17, 18, sí. Por ahí. ¿En serio? Sí. ¿Estás cerca? Sí. ¿Sí? ¿Sí? 18, 19, 20, 21, no. Entre los dos hagámoslo. Sí, pues entre los dos lo hacemos. Sí, porque si lo hago yo solo, aquí con el Alzheimer que tengo, No me acuerdo de nada. Voy a hacer el ridículo. Ya.
Nos casamos hace 3 años y... Y lo más bonito, sí. Y nos conocemos hace 23. 23 años. O sea, nos casamos 20 años sí. después. Sí, 20. Pololeamos 20 años y después nos casamos. A los 20 años de conocernos. Qué bonito. ¿Te acuerdas la primera vez que salimos juntos? Sí, pero no me acuerdo dónde. ¿A dónde fuimos? A ver. ¿Fuimos a comer a tu casa? No. No. ¿Por qué tú no sabes cocinar ni un huevo? No. ¿Fuimos a comer a la mía? ¿A qué? ¿Fuimos a comer a mi casa? Sí. ¿Sí? Sí. ¿Y qué te cociné? ¿Qué? Mentira, jamás te invité a mi casa. Así que yo no cocino tampoco. Pero, ¿y qué? ¿Qué? Está bien, hay que hacerlo, ¿verdad? Ay, señor del alma mía. I u ovom jednom trenutku ovog filma koji je već negde, da tako kažem, negde oko 45. minuta, mi se zapravo kao gledalci pitamo zar je moguće da je sve tako divno zapravo u tom njihovom odnosu i negde sve je toliko pozitivno, oni su toliko pozitivni kao likovi, on je tako simpatičan, ta njihova ljubav se zaista može osetiti i, kako bih rekao, ne može da se odglumi. Međutim, u tom trenutku zapravo se mi pitamo dobro u čemu je zapravo problem i tu dolazi do preokreta u filmu koji se bukvalno prikazuje u ovim sledećim scenama koje ću prikazati sada, znači preokret. To je scena u kojoj su oni na nekakvoj vrsti tog bračnog putovanja. Te vi, saliste entre la gente a saludar. Los astros se rieron otra vez. Espérame, vosotros dos. Aquí está. Estamos saludando. ¿Sí? Estamos saludando. Sí, pero con salud. De aquí. La cura madre. El chivo. Esta cosita que Dios te dio. Y el glaciar. Las luces siempre encienden en el aire. ¡Ay, mira! ¡Conseguí! Vos ya sabes comprender, es un rato más, que o salir a matar, aquí tenemos un poco de luminosidad para ver a mi chinito que está enfermo. Sí, aunque ustedes no lo crean. No, tengo un poco de fiebre. Se nos enfermó. Tiene un poquito de fiebre, ¿no es cierto? Dígale algo a la Pauli. Que lo va a cuidar. Tengo un virus, concha de su madre. 38.5. La actitud es lo que va. Augusto, ¿qué? ¿Podemos ir a acostarnos? ¿Ah? ¿Podemos ir a acostarnos? No. ¿Por qué no? Porque no quiero. ¿Me puedes ayudar, por favor? Por favor. Soy Augusto Góngora. ¿Me pueden estar aquí? Porque hay una parcela. Porque no nos dejan dejar en la playa. No, de tener agua, de agua. No nos deja tener agua. Y no sabemos por qué. No puede ser eso. Queríamos ir a la playa y no nos dejaron entrar ahí. Yo soy Augusto Góngora, y me conocen.
Pero parece que no sé qué pasa ahora, pues. Yo quiero que, por favor, ayúdenme. Dakle, ovdje s jedne strane direktno vidimo kako počinju da ti problemi u komunikaciji budu značajni. Međutim, vratit ću se jedan korak nazad. Postoji ta scena sa tim glečarom i tim putovanjem do glečara, to je na jugu Čilea. Taj čuveni glečer koji je između ostalog koristio kao veoma značajni element svog filma Patricio Guzman u svom filmu Dugme od Sedefa, koji je inače bio izuzetno uspešan film, gde zapravo on, da tako kažem, postavlja celokupnu istoriju Čilea, uključujući i revoluciju i nasilno rušenje te vlade demokratski izabrane, postavlja u okviru nekih da tako kažem, svetskih da kažem, zbivanja u univerzumu i počinje od vode i ima izuzetne scene koje su upravo snimane i sa na upravo tom istom glečeru. Tako da ovo je direktna referenca na film Patricija Guzmana. Ja mislim, to je izuzetan film, ukoliko imate prilike pogledati ga celog, ja ću prikazati samo taj trailer koji zaista izuzetno pokazuje sve te elemente koje je on koristio u ovom filmu. Mirando las estrellas, me atrajo la importancia del agua. Parece que el agua vino del espacio exterior y que la vida nos llegó en los cometas que formaron los mares. Gabriela, quiero que me digas en Cahuéscar, playa. Cola. Agua. Cola. Tormenta. Subcararox. Malte. Esa parte de la historia asociada al agua, al hielo, a los volcanes, pero también está asociada a la muerte, a la matanza, al abuso, al genocidio. Es tan brutal lo que ha sucedido en Chile. En estos países. El condenar, el encontrar a los culpables no es el fin del camino. Es solamente el comienzo. Y eso es una parte. Y si el agua tiene memoria, tendrá memoria de eso también. Yo me hago una pregunta. ¿Habrá pasado lo mismo en otros planetas? ¿La actitud de los más fuertes habrá sido igual en todas partes? Želeo bih ovom prilikom da vam pustim jedan kratak insert iz jednog filma koji nije dokumentarni, ali koji je rađen u stilu dokumentarizma. To je film Beasts of the Southern Wild, Zveri južnih divljina iz 2013. godine, u kome također postoji jedan element tog otapanja, da tako kažem, leda. Have one piece of us, even the smallest piece, the entire universe would get busted.
Ono što se u ovom filmu i naročito u filmu Guzmanovom Dugme od Sedefa pojavlja kao jedan, da tako kažem, element, to je ta takozvana memorija vode. Kaže se da voda pamti, međutim, to je jedan zapravo pseudonaučni pristup i zapravo ne postoji nikakvi dokazi naučni da zapravo voda može da... Postoje ti neki eksperimenti koji su pseudonaučni u kojima može se utiče na to kako se ponaša voda u određenim trenucima u odnosu na reč. Međutim, ono što je mnogo zanimljivije je to ta nekakva memorija koju upravo možemo da vidimo iz ovih primjera koje smo sada malo pre videli. Ta memorija, zapravo led, takođe čuva podatke iz daleke prošlosti zemlje. Isto kao ukoliko bi se, da tako kažem, kopalo u dubinu zemlje, tako i presekom leda može da se dođe do nekih podataka o istoriji zemlje. I taj led se koristi, otapanje leda na razne načine, naročito sada u ekološkim nekim filmovima koji se bave nekom kontekstu ekologije, ali i ne samo ekologije. Otapanje leda je jedan dosta komplikovan, da tako kažem, simbolički moment. Recimo u filmu Pudovkina iz 1926. godine, iz nemog filma Vsevoluda Pudovkina, na kraju filma led se otapa i revolucija počinje. Znači, to je određeni trenutak kada se led otapa, on dovodi do određenih promjena. Da li su te promjene dobre ili ne, zapravo to je sad drugo pitanje, ali u svakom slučaju dolazi do neke krucijalne promjene u nekakvoj dramaturgiji u trenutku kada led počinje se otapa. Dok u ovom filmu Zveri južnih divljina, zapravo ta neka fiktivna bića koja su zarobljena u tom ledu, ona se zbog promjene klime oslobađaju i javljaju se kasnije u filmu, se pojavljuju oslobođene od leda. Krećući se dalje prema kraju ovog filma, dolazimo do suštinski važnog trenutka, a to je trenutak u kojem mi shvatamo da je Augusto Gongora zapravo u trenucima svog aktivnog života i tako dalje napisao određenu knjigu koja ima vrlo specifičan naslov i bavi se vrlo specifičnom temom. Gongore. Te voy a leer una dedicatoria. Cuando me regalaste tu libro en el primer cumpleaños que pasamos juntos de 1997, cuando llevábamos meses pololeando. Paulina, hacer este libro tomó 6 años de mi vida. Para mí es muy importante y por eso te lo quiero regalar hoy. Aquí hay dolor. Está denunciado el espanto, pero también hay mucha nobleza. La memoria sigue prohibida, pero este libro es porfiado. Los que tienen memoria tienen coraje y son sembradores, como tú, que sabes de la memoria, tienes coraje y eres sembradora. Con todo mi amor, Augusto. Nuestro libro se inicia en junio del año 73 y termina en mayo del año 83. Nos parece muy importante reconstituir la memoria. No para quedarnos anclados en el pasado, porque pensamos que reconstituir la memoria es siempre un acto con sentido de futuro. Es siempre un intento de verse a sí mismos, de conocer los problemas, de conocer nuestras debilidades,
para ser precisamente capaces de superarlas y poder enfrentar generosamente el futuro. Prikazavši nam ovu scenu, mi praktično dobili smo sve u smislu ovog filma. Film je povezao zapravo lično sećanje i kolektivno sećanje. Znači, čovjek je napisao knjigu Čile zabranjena sećanja. Time je napravljen krug. Međutim, rediteljka se ne odlučuje da ovdje završi svoj film. Ona ipak odlučuje da je ovaj film nekakva vrsta melodrame. Kao što znamo, razlika između ljubavnog filma i melodrame je ta što u ljubavnom filmu je ta ljubav, da kažem, postoji kao takva, dok je u melodrami ljubav na neki način onemogućena. U ovom smislu, u ovom filmu, ona je onemogućena tim problemom, zapravo njegove bolesti, ali rediteljka se za posljednju scenu odlučuje, za scenu upravo prikazujući ono što smo pričali, jednu vrstu gestualnosti koja pokazuje njihovu ljubav. Parece que yo debo mirar hacia el mar, descubrir la noche y su reflejo entre los botes. I za kraj jedan citat Cesare Pavezija, italijanskog pesnika, koji je rekao da ne pamtimo dane, nego pamtimo trenutke. Čini mi se da to također ima neke veze sa ovim, da to kažem, krajem i uopšte sa ovim filmom, gde su ti neki trenuci izvađeni, da to kažem, iz sećanja i oživljeni, što kroz te arhivske snimke, što kroz njihov odnos. U svakom slučaju, ti trenuci koji su možda nekako povezani, ali u nečijoj svesti, zapravo suština filma je da nekako te trenutke poveže u jednu smislenu priču. Evo, to bi bilo ovo predavanje. Želo bih da vas samo zamolim, ukoliko naravno neko ima neko pitanje, neko zapažanje ili bilo kakav komentar, bit će mi drago da čujem. Iz naše kinematografije vezane za ovu temu. To je dosta zanimljivo pitanje. Ne znam da li je nešto rađeno uopšte u našoj kinematografiji u tom smislu. Obično postoji određeni komični efekat u nekim filmovima koji se gde su ljudi sa takvim nekakvim problemima viđeni kao nekakve duhovite ili humorističke sekvence. To je, možda mogu da se setim nekih od tih filmova, ali uglavnom je to dosta, da tako kažem, upravo ono, kako bih rekao, ta neka vrsta eksploatatorskog pristupa, gde se neko zapravo izvrgava ruglu zbog tog nekog, zbog neke te stvari. U svakom slučaju postoji film
Gorana Paskaljevića Zemaljski dani teku, koji se bavi starim ljudima na neki način. Ima i drugih filmova, recimo ima jedan film iz skorašnje slovenačke, na primer, produkcija, mislim, ne znam tačno, ali u svakom slučaju mnogi od tih filmova nekako odlaze u nekakvu ponekad patetiku i ne sagledavaju zapravo strukturalno određene probleme, kao što je, na primjer, to urađeno u ovom filmu, po mom mišljenju, na zaista majstorski način. Da, ne znam tačno koji je to film, moguće da ima takvih scena. U svakom slučaju, malo je filmova koji se bave, da tako kažem, u celini tim problemima kod nas. Ali, budući da je kod nas taj problem postaje aktuelniji, da tako kažem, u našem društvu u poslednjih godina, možemo svakako očekivati da će biti nekakvih pokušaja da se time bave filmovi. Koliko još neko ima nešto? Ukoliko ne, hvala vam na prisustvu i sledeće predavanje će biti, čini mi se, 29. maja. Znači, isto je u pitanju sreda i u 6 sati. Hvala lepo.